upravo su ovi dani kada se bavimo analizom, odnosno sačinjavanjem izveštaja koji je veoma značajan, jer on govori o tome šta smo sve uradili u protekloj godini, koliko je bilo predmeta, novih zahteva, sa kojim kategorijama smo se bavili, i to nam daje znači jednu mogućnost da planiramo ovu godinu u skladu sa onim šta se događalo protekle godine. Na osnovu izveštaja koji će biti, jeste u izradi, bit će u dogledno vreme gotov, brojke pokazuju da smo mi i u protekloj godini imali blago povećanje u broju novih zahteva, novoprimljenih zahteva, kako u delu novčane socijalne pomoći, tako i u delu porodično-pravne zaštite. Porodično-pravna zaštita je, da podsjetim vaše slušalce, jedan veoma značajan segment u radu centara za socijalni rad, jer veoma često se poistovećuje rad centra samo sa određenim materijalnim davanjima, što nije tako, s obzirom da veoma velika pažnja se poklanja porodično-pravnoj zaštiti, gde izveštaji govore da je u ovom delu bilo u službi za decu i mlade je bilo 485 zahteva, novih zahteva, a u službi za odrasle i starije je bilo 288 zahteva. Ove brojke govore da je po svakom voditelju slučaja u Centru za socijalni rad Pirot bilo od 102 do 118 predmeta. To je izuzetno, da kažem, velika brojka ako se ima u vidu da sistem socijalne zaštite u evropski razvijenim zemljama po voditelju slučaja ima do 10, znači, predmeta u radu, a mi, evo, Centar socijalni rad Pirot, i verujem da je slična situacija i u drugim centrima, godinama unazad imamo, znači, po stotinak predmeta u radu po voditelju slučaja. Tako da želim da kažem da mi ozbiljnu pažnju u narednom periodu takođe ćemo posvetiti, ukoliko imamo mogućnosti, znači u unapređenju rada u delu porodično-pravne zaštite, jer je, kažem, veoma važan segment i preventivni rad sa porodicom. To je jako značajno, imajući u vidu da je sistem življenja, sistem funkcionisanja porodice u potpunosti izmenjen, naročito, znači, pod uticajem pandemije, koja je dovela do toga da i porodice funkcionišu na jedan drugačiji način, da je potrebna izvesna pomoć i podrška porodicama, a, kažem, to govore i ovi izveštaji o radu koji su sada u toku.